a Toma, koji se zove Blizanac, jedan od dvanaestorice, ne beše onda sa njima kad dođe Isus. A drugi mu učenici govorahu: Vide smo Gospoda. A on im reče: Dok ne vidim na rukama njegovim rana od klina i ne metnem prsta svog u rane od klina i ne metnem ruke svoje u rebra njegova, neću verovati. A najposle, posle 8 dana, opet behu učenici njegovi unutra i Toma s njima. Dođe Isus i javi se kad njih 11 behu za trpezom, kad behu vrata zatvorena, i stade među njima i reče: Mir vam. Potom reče Tomi: Pruži prst svoj, amo, i vidi ruke moje, i pruži ruku svoju i metni u rebra moja, i ne budi neveran, nego veran. I odgovori Toma i reče mu: Gospod moj i Bog moj. Isus mu reče: Pošto me vide, verovao si. Blago onima koji ne videše i verovaše. I prekori ih za njihovo neverje i tvrđu srca, što ne verovaše onima koji su ga videli da je ustao.